vi sigurno znate, istraživanja kažu što južnije to veselije. Da bismo osetili i doživjeli uspeh, mi sebi stavimo na put milion stvari. Jel? To avioni, kamioni, na kraju bude dajem jednu cigaru. Sve mora bude teško i što teže, to će biti bolje i imaš više šansi da uspeš. Želim da stvaram ono što nisam mogla da nađem u svom okruženju. Jelena Damljanović me ovom rečenicom kupila već u našem prvom razgovoru. Ona, zajedno sa svojom kumom, ima preduzimačku firmu u Nišu, odakle radi za ceo svet. Jelena mi rekla da građevinci ne pričaju mnogo o poslu van posla. Međutim, nas dve i nismo razgovarale o poslu, već o ljudima i međusobnoj podršci. Moja podrška u realizaciji ovog specijala je Brand Reserved. I kao što za njih ne postoje granice u svetu mode, tako ne postoje ni za moje gošće u onome čime se bave. Ja sam Aleksandra Petrovski i vi pratite Fusnota podcast. Zdravo Jelena, dobrodošla. Dobar dan, bolje te našla. Hvala na pozivu, hvala i tebi, Sonji Dakić i svim ljudima koji su podržali ovaj moj iskorak iz zone komfora, iz zone poznatog i kolegama iz tima koji su zajedno sa mnom stvorili nešto o čemu ćemo danas pričati. Ja nekako mislim da je ovo najmanji iskorak iz zone komfora naspram svega što si ti proživala, hajde tako da kažemo, poslednjih 15-20 godina pa i više, ali pričat ćemo o tome. Za početak mi reci, kada ti ljudima kažeš čime se baviš, odnosno jeli da si građevinac, kako li reaguju? Pa obično, da, obično to onako bude začuđujuće u kontekstu da, aha, čuju informaciju, brzo prešaltuju to, aha, to je arhitekta, i onda krenu, aha, to su, ne znam, neke fasade, lepi objekti, interijeri i tako dalje, onda kad ja krenem, ne, arhitektura je fenomenalna, divna stvar, ali mi se bavimo građevinom i ja sam građevinac. I to je ono što vi ne vidite, a što svaki objekat čini sigurnim, stabilnim i zahvaljujući tome porodice mogu da žive u takvim objektima sigurno i udobno. Ili ne znam, kancelarijski prostor, šta god, putevi, železnice, nebitno. Onda tu već kreće možda pitanje, potpitanje, pa to je teško, pa kako to, pa žena tu i tako. Ali u suštini to je za više u komunikaciji sa onim ljudima za koje je u stvari arhitektura sve, i građevina, i instalacija, i konstrukcija. U svetu građevine, naše industrije, jasno je ta razlika, da. Jasno je svima i tu nisam imala da kažem, više su to onda pitanja kako stižeš i jedno i drugo i porodice i to, ali u samoj građevini stvarno sad ima puno divnih koleginica, žena koje su takođe posvećene i fokusirane na lepotu stvaranja, što i jeste građevina u suštini. Meni je interesantno da, hajde, ako kažemo da je nominalno, možda ne toliko sada, ali ranije je bio to više dominantno muški posao i da u takvim slučajevima uvek ženu pitaju kako uspevaš da balansiraš porodicu, posao, ali te muškarce nikada to ne pitaju. Kao da oni ne treba da balansiraju te dve stvari i da nekako se jednako ne očekuje i od jednog i od drugog. Kako uopšte si ti odabrala da se odmetneš u građevinu? Pa u suštini, ja mislim, sad kad gledam sa ove distance, odluka da idem tim nekim, kako da to nazovem, tehničkim putem, je bila ono posle osnovne škole, jer sam paralelno išla i u muzičku školu, ona bavila se sportom, rukom i trenirala i to. I onda u tom trenutku, pred izbor za srednju školu, da li ću da nastavim da se bavim muzikom, svirala sam harmoniku, ili ću otići u gimnaziju, tu su bile možda onako neki razgovori kući, mama je bila administrativni radnik i ona kao žena koja je brinula o celoj porodici, hvala Bogu, velika smo porodica, imam prijatelju sestru i brata i baš smo onako velika porodica. Ona je bila to, ne sine, prosto sam najstarija, ne sine, pa mislim, lakše je da budeš, ne znam, profesor muzike, nastavnik, nego da ideš sad, ne znam, kao tata mašinac, ne znam, u tehniku. Međutim,
kako smo mi nekako, čini mi se cijela naša generacija tako je živjela, sve mora bude teško i što teže to, to će biti bolje i imaš više šansi da, da uspeš i onda to, pa šta, dobra muzika je lepa, to mi ide lepo, lagano, ali ipak je teže i ovaj, izvesnije da odem u gimnaziju i to prirodno matematički smjer. I tako da ja moju odluku ka tehnici vezujem za kraj osmog razreda, odnosno upis srednje škole. A onda potom kroz srednju školu, odnosno kroz gimnaziju, prirodno-matematički smjer, stvarno smo puno pričali o tome i većina je bila elektronika, odnosno elektrotehnika u Nišu, mašinstvo ili građevina. I meni su, kako da kažem, ljudi, to okruženje, to naše drugarstvo, prijateljstvo, stalno smo i zajedno učili, nekako dobro zajedno, bolje uvek napredovali, naravno učiš i sam, ali kad smo zajedno, to nam je uvek bilo lakše, zanimljivije. I tako smo ovaj, u tom nekom, u nekoliko razgovora, eto, dogovorili se bukvalno nas sedmoro iz odeljenja, otišlo u istu zgradu, od toga petoro na građevinu, a dvoje na mašinstvo, ali to je kao da nismo, kao da se nismo ni odvojili, znači za, u, Nišu je, jeste, u Nišu je to u istom objektu, u istoj zgradi, tako da onda smo nastavili zajedno učenje, stanove našli ovaj, blizu, često smo se razmenjivali, učili, napredovali zajedno i tako je krenula, kako da kažem, nisam imala prethodnu pripremu, niko mi u porodici nije bio u svetu građevine, jednostavno ovaj, taj dogovor sa ljudima koji su meni značili u tom trenutku i timski dalje rad je mene upravo uveo u stvaranje kroz fakultet, prvo na fakultetu, a onda posle i kroz posao. S tim što moram budem iskrena, da na fakultetu, ja mislim da smo više upoznali šta je sve građevina, šta sve može da bude građevina, a da sam je stvarno najiskrenije zavolila tek kad sam krenula da radim, jer tad onda i kreneš da realizuješ sve ono što si prethodno čuo. Meni je nekako to interesantno i nije tvoj slučaj jedini za koji znam da je kao ono, ovaj, zajedno sa društvom i kao što moje društvo ovaj, će ići u to, doduše vrlo češće srednje škola, a ne fakultet, da odabere nešto tako, ali kako je sad taj moment izgledao kao, e, ja verujem da šta god radim sa tim ljudima, na neki način putevi će vam se razići manje ili više, tako dalje, ali ja verujem da ću, da je naša kolektivna odluka ovaj, u tome dobra. Pa stvarno mislim da to nekako, taj način razmišljanja, ovaj, mogu da se zahvalim načinu odrastanja, odnosno roditeljima i porodici. Znači, stvarno nam je kuća uvijek bila puno, uvijek je bilo puno ljudi. Putovali smo zajedno dosta. Kroz osnovnu školu, ne znam, eto, recimo kroz samu muzičku školu, naravno ti moraš da vežbaš i da radiš sam. Ali je mnogo veći i mnogo lepši uspeh kad sviraš u kvartetu sa još četvora, kad si u kvartetu, znači, sa još ljudi ili u orkestru i onda je ono što si ti radio, vežbao još sa nekim ljudima da daje jednu posebnu simfoniju, kažem, poseban odjek, novi eho pravi jer se više iskustva, više instrumenta spoji, tako nekako tam isto, ne znam, posle kod timski sport kroz rukomet i danas i u građevini, ja stvarno verujem da mi kao tim vredimo beskonačno više nego svako od nas pojedinačno. Znači, a pojedinačno su stvarno sve divni ljudi kod nas u timu, znači to je neverovatno. I verujem da bi svako individualno mogo da napravi opet dobre uspehe i da napreduje bez ikakvih problema dalje. Ali timski je to nešto što onda nema, kako da kažem, ne može da se meri u odnosu na individualno. Tako da i ta odluka, što god rešili da radimo, evo da ja sad kad izađem iz ove zone komfora i rešimo da pravimo neke nove podcaste da još nekim divnim, fenomenalnim ženama i kolegama iz građevine, da je to sad već novi tim koji će da se širi i koji će sigurno brže i lepše sa većim uživanjem da donese rezultate za sve. A ovaj, ako bi rešilo bilo šta da krenem sama, bilo bi i duže i teže, verovatno. Jesu li vam se stvarno putevi kasnije ukrštali kroz posao? Jesu, baš su nam se ukrštali putevi, dan danas se desi neke recimo, ne vidim, par godina, a i onda kad se sretnemo, to bude kao ko da smo juče ove zajedno. Mnogo su jače te veze, tako da. Tako je, to stvarno traje
I eto, jedan od primjera tih veza su i kolege i partneri u firmi sa kojima radim, a koji su, eto, već 25 godina i više od fakulteta. Škole se znate i fakulteta. Da, tako, zajedno. Dobro, i brat koji se rodi, on je mlađi, koji se rodi 10 godina posle mene je mlađi, ali opet te najčušće veze u kontekstu najvišeg poverenja u ljude u koje imamo sa njima i stvaramo. Eto, to je nešto što je za mene ono vrhunac našeg zajedničkog timskog rada. To je sad trenutno u građevini, u toj usluzi koju radimo, ali ja verujem da šta god da smo krenuli da rešimo, da pravimo neki novi proizvod i da što imamo u planu, da će nam biti lakše zajedno, sigurno. Ti si ranije, da kažem, radila za druge, poslednjih 6 godina imaš svoju firmu partnerski, a i kada smo razgovarali, rekla si mi, ja sam upravo tragajući za tim što nisam, što mi je nedostajalo na nekim drugim mestima, rešila je, ja ću da otvorim sobstvenu firmu i da napravim takvo okruženje kako jeste. Koliko je to bilo kompleksno, iz kog razloga te to pitam? Zato što čak i da smo svesni nekada da neko okruženje nama ne prija, kada iz njega izađemo, potrebno nam je, čini mi se, neko vreme da onako skroz, da se ne ponašamo tako kako ti krugovi očekuju. Kako je to kod tebe izgledalo? Pa jednostavno posle fakulteta svako je krenuo da radi nekim, da kažem, u nekoj svojoj niši. Ja sam recimo ostala u Srbiji, kolega Miki je otišao za Rusiju, par godine je bio u Srbiji, otišao za Rusiju, Vesna, koleginica i kuma za Holandiju. I mi smo stalno, naravno, bili u kontaktu i imali neke razmene. Međutim, kao da je nedostala neka zajednička neka nit koja bi svakom od nas rekla, znaš šta, e, tu sam zadovoljan, tu je sve okej. Okay. Kod mene u mom konkretnom slučaju od gradilišta do gradilišta, promena mesta stanovanja, različiti tipovi objekata, različiti investitori, rasle su investicije, sve su bile veće i veće, ali ono, završiš nešto uspešno pa si onda na sledećem projektu još većem. Zahtevi investitora da su rokovi sve kraći, se nešto žurilo, jurilo, nekako nije bilo dovoljno brige o ljudima i timovima koji su iznosili ovaj, sve te projekte, koji su radili na njihovom projektovanju, izvođenju, sutradanju i puštanju i u radi i eksploataciji. I meni to nekako stalno mi bila to neko onako, kako kažem, podsvesno uveče, često sam razmišljala o tome šta mi možemo da uradimo da to bude drugačije. Pa onda pomisliš, ok, možda sad, ne znam, krenuli su strani investitori da dolaze, možda je to sad neka druga kultura, neka druga postavka, pa onda ajde probamo još ovo, ajde još ovo. I na kraju nekako nismo našli okruženje u kome bi naše kolege ove bili, ne mogu da kažem cenjeni, ali saslušani, prepoznati, da jednostavno neko ima potrebu da razume te ljude. U tim razmenama šta je zabolelo mene na mojim projektima, šta je zabolelo Vesnu u Holandiji, šta je zabolelo Mikija, ne znam, u Rusiji, u kontekstu zabolelo šta je to što nam smeta, neko smo došli na ideju da to treba bude ovoj okruženju u kome ćemo mi da probamo da eliminišemo sve te stvari i da stvaramo za naše kolege okruženje u kakvom sami želimo da radimo, koje je ovaj, nakon svog tog iskustva ovaj, nešto što će da pokreće i da stimuliše ljude da vole građevinu, da se time bave stvarno iz ljubavi prema tome i da znaju da su sigurni, da će biti saslušani, da ćemo da ih razumemo, pogotovo kad su mladi ljudi u pitanju, odnosno da jednostavno ne moraju koji mi da čekaju, ne znam, 15-20 godina da bi prošli kroz sve to, jer ako je nas bolilo, ne mora boli drugi. A kako se da, tu smo saglasni na kontakt, po tom pitanju, ako je nekog drugog bolilo, ne mora, ako je mene bolilo, ne mora da boli i nekog drugog, ali vrlo je čest slučaj da upadnu automatski ljudi u takav način ponašanja, pa nekada ono, budu pretpostavljeni onakvi kakvi su drugi bili prema njima. Kako si ti tu uspela da napraviš odstupnicu od toga zapravo da se
ne ponašaš tako kako su se nekada, ono što ti nije dopadalo se kod drugih. Pa prvo mislim da eto recimo to je prednost tog timskog stvaranja, da zato što recimo različite stvari su nas bolele. I ono što nije bolilo, što meni možda nije smetalo, smetalo je Vesni ili Mikiju. U našim internim razgovorima to je samo nas troje o tome kad smo govorili, ili Dušan, brat i isto partner, sama naša razmena je govorila o tome, čekaj, obrati i ti pažnju na to, jer to samo to što je tebe bolilo ne znači da je mene, da. Ali nisi obratila pažnju na ono čemu ja imam da pričam i ono što sam ja osetio ili osetila. I u tom, već u samom stvaranju, u nekom planiranju kako ćemo to dalje, to mi nismo radili preko noći, mislim, to stvarno godinama smo pričali o tome, razmenjivali se dok jednog trenutka nismo doneli odluku i ta odluka je bila prelazno rešenje. Nismo rekli, sad svi idemo, dajemo svi otkaz tu gde jesmo. Nismo ušli u tu zamku crno-belo mm-hmm. I mislim da nam je to bila dobra odluka. Našli smo neko među rešenje, ok, dvojica daju otkaz i posvetit će se samo tome. Vesna i ja balansiramo malo sa strane još da damo sebi vremena, lufta, vazduha, jel? I da onda možemo da stvorimo to što, da vidimo koji je najbolji način da napravimo okruženje koje nismo mogli da nađemo na drugim mestima. Koliko traje taj period tranzicije? Period tranzicije je trajao, znači, 2017. godine, ja sam prethodno sa Vesnom, recimo, o tome razgovarala jedno par godina, sigurno intenzivno, razne ideje su bile, ne znam, i kako da ostvarimo tu razmenu sa Holandijom, pošto je ona imala iskustva, 10 godina iskustva u Holandiji, dok nismo, naravno, doneli odluku da to bude izvoz, odnosno usluga izrade projekata konstrukcije. I od trenutka kad smo otvorili firmu, to je bilo 2017, otpočeli smo kao radnja. Miki je otišao tri meseca na obuku tamo, osnovno. Ja sam ostala tu za osnovni taj setup kancelarije, oprema, računari, softveri sa kolegama, sa Dušanom i sa Vojom oko tih, da kažem, tehničkih postavki stvari i taj period tranzicije je pa otprilike godinu i po dve dana trajao. Znači, oni su bili dominantno u firmi, Miki, Dušan, Voja. Ja sam još uvek radila na nekim od projekata u Srbiji kako bi imali taj backup. I tek, eto da kažem, posle pune dve godine smo se svi fokusirali samo na to, odnosno i mi smo skroz izašli iz investicija koje smo imali u Srbiji, a sav fokus stavili na izvoz inženjerskih usluga za holandsko tržište. Kako izgleda taj period iz tvojih cipela? U smislu, ti sad s jedne strane gradiš nešto svoje, s druge strane treba da budeš taj posao sam po sebi vrlo, vrlo odgovoran, a u ostalom ostaćeš u toj industriji, dakle treba da na najviše mogućem nivou po kom si prepoznata uradiš i okončaš i te projekte. I kako sad izgleda, ima onaj moment, samo da se završi ovo, sad da uđem u svoju kancelariju i sve, šta ti prolazilo kroz glavu u tom periodu? Bilo mi je stvarno važno da što pre, da kažem, tranzicija, pritom stvarno nismo imali pojma kako će da traje tranzicija, jednostavno smo krenuli nešto što je... To je u stvari najteži moment kad ne znaš koliko će da traje. Znaš, kad otprilike, šta otprilike, pa kad... Stvarno, nemaš odgovor na te stvari, ali jednostavno znaš da je važno da radiš korake koji su pred tobom, da slušaš klijenta, da osluškuješ novo tržište, da se prilagodiš novom načinu razmišljanja, kulturi, drugoj, mislim, to je na prvom mestu bilo, kasnije smo to prepoznali, nismo znali. Hoću da kažem, mi smo mislili da je, sad izlazimo sa srpskog tržišta i radit ćemo za holandsko tržište i to sad po automatizmu znači neko novo okruženje, neki novi možda uređeni sistem, drugačiji odnosi, bit će nam lakše. Jeste u neku ruku, ali su onda došli neke nove izazovi, neke nove nepoznate koje nismo umeli da prepoznamo i koje nismo znali da postoje, jer nijemo ko da nam kaže. I onda smo ušli u neke nove, da kažem, nervoze, stresove, tako da nije, kako, i taj period tranzicije je bilo ogromno učenje, iako smo
imali olakšanje u kontekstu, aha, sad smo na 5 minuta od kuće, ne moramo više da putujemo, ne znam, danima da budemo odsutni od svojih porodice i tako dalje. Mirniji smo u tom kontekstu, više smo zajedno, više možemo da se razmenjujemo i da dolazimo brže do novih rešenja, ali je imalo i da kažem, bilo puno tih trenutaka kad, čekaj, ne znam šta sad treba da radimo, ne znamo, mi unutra ne znamo, ajde vidimo kog da pitamo, šta da pitamo, kako da se postavimo i onda ideš u novo istraživanje, onog trenutka kad si krenuo u istraživanje, nemaš predstavu koliko će da traje. Mm-hmm. Nekad je to trajalo, ne znam, par dana, nekad to bude mesecima, jednom istom temom smo se bavili. Onda dobiješ neku poruku, pa je ne razumeš dobro, znači i ti... I što tada kad recimo se nekako to, i sad imaš osjećaj da se vratiš u krug, šta radiš? Pa najčešće ja lično vrtim pitanja šta još mogu da uradim, koga još mogu da pozovem, koga bih još kontaktirala. Krenem, da kažem, u istraživanje nekih drugih industrija, šta su u tom trenutku, u tom, da kažem, stepenu razvoja neki drugi ljudi uradili, zašto, na primjer, IT može tako lako, IT sektor može tako lako sve to da setapuje, mi to nekako još nam ne ide, pa pozovem nekog od prijatelja ili poznanika koji je u tom svetu, onda sam jednog trenutka u toj frci, panici, ne znamo više šta ćemo, krenula da googlam i bukvalno tako došla i do digitalnog marketinga Istoka i Buildia. To je tad bio kurs digitalnog marketinga, sad Masterbox, znači platforma koju non stop imam u sebe, znači da li na telefonu ili na laptopu, jer nije moj cilj bio da učim digitalni marketing da bi se ja kao Jelena Damjanović time bavila, nego da vidim kako, šta je to, kako ti ljudi razmišljaju, kakva je njihova postavka stvari i šta od toga mogu da implementiram i hvala im na tome. Znači, stvarno šta ti je recimo smo, bilo najznačajnije? Pa, baš sam skoro i deci pričala, meni oduševila rečenica, to je tako obična stvar na prvi pogled, da suštinski izuzetno važna za nekog ko se zarobi u jednu vrstu razmišljanja. U jednom trenutku isto rekao, mislim da su to početne lekcije, imate i levu i desnu stranu mozga. Znači, i mi često, aha, ja sam sad inženjer, matematika, bla, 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 i tu se zarobim, šta mogu da uradim, kako još softver, kojom brzinom, efikasnost, rešenje i tako dalje. A na ovaj deo koji je tu, samo smo nekad rekli, ne, nisam kreativan i onda ne umem to da koristim, da to skroz zaboravimo. U suštini meni to bilo ono fenomenalno, ili na primjer kad priča, odnosno edukacija o tome kako postati marketer, ne znam, zaposliti se ili setupovati svoj posao. I na primjer tu bili priča o tome kako se kalkuliše vreme koje ti trošiš da napraviš ponudu. Znači, to nije da samo to, za... Da to ulazi u ponudu takođe, da. A ti trošiš silno vreme, kontaktiraš klijente, šalješ ponudu, ti jednostavno nisi svestan da je to ovako prošlo, a onda se pitaš što sam umoran, što nisam, još to nisi ukalkulisao u cenu, a važi za svaku industriju. Mislim, sad bi stvarno mogla, obožavam sve te divne ljude. Inače, koji su... Inače, Buildi je moj drugi iz gimnazije, išli smo zajedno u gimnaziji, tako da. A ono što sam htjela sada da pitam ovim s ovim, pa da ti si praktično, ti si poznavala svoj posao, ali je trebalo da uđeš... Trebalo je nešto novo, da. Zapravo da znaš kako se vodi. I posao i prodaje na neki način. Pa u suštini je to bila suština. Mi u inženjeri uglavnom malo pričaju. Znači, to su uglavnom interni, daj ti meni ja da radim, da crtam, da pravim, da radim na tom projektu ili idem da izvodim, ako se nagradiš, što god, i pusti me. A u suštini priča, nama nije palo na pamet, najviše o čemu smo razmišljali je bio sajt. Znači, ne da nije sajt, nego evo dobro, zahvaljujući tome svemu pratili smo te korake, svako od naših inženjera danas ima, da kažem, svoj LinkedIn profil. Nismo mi napravili, kako ti kažem, ne znam, čudo, milione, avione i tako dalje, ali za nas, za našu malu firmu, za nas 19 u firmi, to su ogromni
iskoraci za mlade ljude u našem timu, da sad već neko može da ih vidi da rade iz Srbije, iz Niša za europsko tržište, za svetsko tržište u softverima u kojima se ih i koliko već radi tamo negde, ovde još uvek ne. Ja mislim da su, osim kod vas. Ja mislim da su to za nas ogromne stvari, jesu. Hoću da kažem da ljudi nekad često pribegavaju tome da se mere da li su ostvarili milion eura, ne znam, prihoda ili čega, ali nije to jedina mera. Mera da smo napravili iskorak u našoj industriji zahvaljujući eto tome što smo učili i primenjivali sa Masterboxa, zahvaljujući tome što smo učili i radili na NLP-u sa Sonjom, pa svaki neku razmenu vratili nazad u kancelariju, kogod da je napravio to novo iskustvo, da imamo, ne znam, 8 praktičnera NLP-a, 2 mastera, koučeve, to u građevinskoj industriji, jer taj iskorak moj 2018. godine, se danas sećam tog osjećaja kad sam kliknula na kurs digitalnog marketinga i kupila, je bio moj novi prozor u neki drugi svet, u neko drugo okruženje, u neke druge ljude. To me je dovelo i do NLP, i do Sonje, i do tebe, i do, ne znam, edukacije Tony Robbinsa, Dižes, divnih pohvali ljudi. Pohvali si malo da si daleko dostigla kada je pitanje edukacije Tony Robbinsa. Pa jesam, završila sam University Master kompletan, bilo sam na 2 događaja, Wealth Master i Date with Destiny deo posade. To je isto bilo fenomenalno iskustvo koje sam dalje prenela opet u naš tim. Radimo nešto novo na tu temu. Pokušat ćemo da sve to što smo prošli zajedno, i pritom stvarno nisam ja sama. Znači, ne znam, na Digest program profesionalnog menadžmenta već je naš 4, što je za jednu firmu od, da kažem, 19 ljudi, velik broj saznali smo, kako da kažemo, svestili smo da nam je potrebno da pravimo taj middle management, kako ga zovu, jel, da bismo mogli da prenosimo dalje na mlade ljude, jer nas troje smo najstari, jedino Vesna, Miki i ja smo 70 i neko, svi ostali su od 85. pa do 96. Imamo divne mlade ljude koji su u Nišu završili, uglavnom su sa teritorije Juga Srbije. I ja verujem da mi menjamo uverenje, tako da sad često kažem, vi sigurno znate, istraživanja kažu što južnije to veselije. Tako da, eto, na to mi radim. Vratit ću te samo nekoliko koraka unazad, na konto toga kao kako se mere godišnje uspesi i godišnji saldo. Kako ste tu promenili paradigmu i upravo da to kažete, postavljamo ciljeve tako da na kraju ove godine nam neće biti primarno da imamo na kontu toliko i toliko, već će nam biti primarno da ovi naši zaposleni budu obučeni, odnosno završeni, ne znam, NLP ili šta god. I kako si opet izašla iz toga, jer često smo u okruženju avioni i kamioni. Da. I čini mi se nekako baš posebno u toj industriji, da. Jeste, da. Pa u suštini, nažalost, imala sam i prilike da radim, da vodim neke projekte i investicije u kojima su ljudi koji su bili izvođači ili generalni izvođači ili podizvođači, nebitno. To avioni i kamioni, na kraju bude da im jednu cigaru. Znači, jednostavno, to su ljudi koji su vodili računa samo o prometima, a da li je bilo realnih profita i zarada, to o tome se retko vodilo računa. Često, i koliko će ih biti u perspektivi, da. Tako je. I ja pa ja, znači to je sistem ja pa ja, ja ti kažem, i tako da ja recimo, baš i kad sam razmišljala o tome da li je to muška, ženska industrija, energija, ne, za mene, od, da kažem, detinjstva pa do danas, stvarno ne vidim potrebu da se to tako deli, jer na kraju najvredniju stvar na svetu, ljudski život, nastaje tako što se te dve energije spajaju. I više je bilo razliku u tome, sad ja imam para, pa ću ja mnogo više, pa ću ja tebi da kažem, ja, i onda taj mod ja imam prava onda da pričam, a svi ostali nemaju.
ili ja sam sa neke teritorije, ne znam, imam pasoš ovaj ili iz velikog grada, a ovo je manja sredina. I, znači, više taj odnos, to sam više osjetila nego to, aha, sad ja sam, imam prioritet zato što sam muškog roda, a neko drugi ne. I onda sam kroz vođenje tih velikih projekata stvarno videla i prošla kroz ta iskustva da su te firme brzo nestale. Za mene je to bilo brzo, za par godina da. To ode do 10, 15, 20 miliona eura prometa prihoda godišnje, a na kraju ih nema. Tako da kad smo formirali naš tim i našu priču, jedan od par osnovnih stvari koje smo se nekako, ja mislim, usaglasili onako srcem svi, je da stvaramo, da se ne zadužujemo, znači ako možemo na tržištu bez da se zadužujemo i uzimamo kredite, da stvorimo dodatnu vrednost za klijente koji će to da plate, to nam je bio broj jedan, jer u svakom drugom slučaju bilo kako zaduživanje bi nam pravilo pritisak na početku, pa i sad. A od onog što zaradimo, trošimo ono što zaradimo i trošimo po nekom reciprocitetu softveri i struka i bukvalno podjednako, znači nema čak prednost ni sama edukacija vezana za tu tehniku, stručne stvari, već je to podjednako. Digitalni marketing, NLP, odnos sa ljudima, prodavanje, šta je prodavanje, znači ljudi su u početku mislili, ne, to šta će nama to, a onda smo u stvari danas mogu da kažem svi su svesni toga da i onaj ko crta i ćuti, onog trenutka kad je poslao taj crtež je prodao. To takođe govori o firmi nešto. O vrednost, neku vrednost ovakvu ili onakvu. Ne pričam to u kontekstu da li je to, ne znam, ova ili ona cena po kvadratu ili po satu, nego jednostavno tamo neko ko je primio projekat je dobio uslugu 5 minuta možda ranije ili sat, jedan dan ranije, zato što je njemu to bilo važno. I onda sledećih mjesec dana kad imamo, na primjer, neke termine oko razgovora sa klijentima šta bi mogli još bolje i kako bolje, onda je nama lakše da kažemo, bili su ti trenuci kad smo bili na raspolaganju i još uvek smo i za to su nam potrebni novi ljudi, možda povećanje cene i onda je to lakše, evo upravo ko što sad ovaj nazve razgovaramo, prosto prirodno dođe nekako da, tako je i ne spremamo se, što bi rekla Tatjana Vojtehovski, ne spremamo se kad idemo na pregovore, kad idemo u rat, nego jednostavno idemo da popijemo kafu, ručamo, pričamo sa klijentima i o tome donesemo ovakve ili onakve odluke. Tako da je, to nam je balans, znači koliko u tehniku, softvere i znanje, usko stručno, onda paralelno i ove ostale grane. Kako si ti i koji je moment kada si ti lično, bez obzira što jesi imala veliku podršku, hajde kažem, u tom najužem krugu profesionalnu podršku i radiš zajedno sa ljudima, sa kojima si i prijatelj, rod ili tako dalje, ali kada si ti nekako lično ako osjetila, okej, sad sam sazrela, sad je zrelo i ono, ma kao ja mogu da izađem i iz okvira ove Srbije, jer žene često ne igraju na veliko. Pa da, u suštini sam srela puno puta taj, bukvalno to, žene ne igraju na veliko, a kao muškarci igraju, u stvari je samo razlika kako igramo, po meni. Kod te muške energije čini mi se da je više izraženo to, aha, idem da lovim, idem po neki plen. Ja sam meni I taj plen je sad, ne znam, neki bolji auto, neki bolji stan, kuća, nemam pojma šta, ekstra dobar put, skup, nemam pojma, dobar, još bolji restoran. A kod nas mi igramo na veliko, samo je naš proces da, kako više da kažem, stvaranje, da odgajamo nešto što se u prvom trenutku ne vidi kao ovaj plen, ali za dugoročno bude ozbiljno veliki uspeh i ispunjenje, pravo ispunjenje, jer je, da kažem, više proces stvaranja nego lova. Da, kad kažem to, igram na veliku smislu kao, pa kao okej, kao
ali neću da se smanjim u smislu da se zarobim, da kao radim, samo ću raditi na teritoriji Srbije, nego ja bar mogu da radim i na, eto, dominantno raditi Holandije ili bilo gde u Evropi. Pa mi jesmo radili ranije van, znači eto, i posle fakulteta, mislim, stvarno je, hvala Bogu, puno primera divnih ljudi iz različitih industrija koji su posle srednje ili fakulteta otišli i napravili fenomenalne uspehe i priče, lične ili timske, sve jedno tamo, tako da meni to, ja to nikad nisam dovodila u pitanje. Ono što mislim da je važno je da kad razmišljam o tome, je da ljudi, bez obzira da su muškarci ili žene, nekako shvate da je to unutrašnja odluka. To je, na primjer, eksterno mediji, ne znam, marketinški se dosta priča o tome da se, ne znam, izjednače prava, da se po bilo kom osnovu, ne samo da kažem to muško-žensko, ali u suštini bi, kad imate takvo okruženje, kad se stvori takvo okruženje, ima puno ličnih primjera gde osoba sama i dalje nije spremna, jer je sama veruje da nije jednaka s nekim. Da, iz tog razloga ti pitam. Da. Iz nekog razloga, pa svako sad ima neki svoj. Verovatno zato što sam, da kažem, se u građevini uvek sve brzo dešava, treba da donosiš brze odluke, znači šta god da ti iskrsne kao problem, kao nerešivo, i ne znam šta, ko to kaže, mislim. Sigurno postoji rešenje, samo je pitanje koliko si spreman da kažeš ja to mogu i idem dalje. Ako nisam rešila sa Aleksandrom, rešit ću sa Sonjom, Milošem, Ivanom, s kim god, ali rešenje postoji. Da li ću da uzmem telefon i da pozovem ili da odem na internet, znači to samo od mene zavisi. Druga opcija je da sednem i da kažem ne, nije se dovoljno izjednačio odnos ili ne znam jednakost i da se žalim na to, mislim, to je, te žalbe u stvari ostanu, ili da kažem, kritikovanje nekog drugog ili okruženja ili bilo koga, ostanu na kraju najčvršći lepak koji ljude i ostavi na mestima na kojima se žale. Pitala sam te kada smo prethodno razgovarali kako je to, jer neki ljudi kažu da ima baš previše emocije i izbjegavaju to da započinju biznise sa ljudima koji su im izuzetno dragi. Bilo da su to članovi porodice ili u ovom slučaju tvoja kuma. Tvoje nekako inicijalna namera je bila potpuno suprotna od toga. Vi ste razmatrali, ili tako, malo pre si isto rekla, razmatrali ste naprosto, radit ćemo neki posao zajedno, samo da nađemo šta to. Otkud takva odluka? Kako da kažem, mislim, ja ne znam. Jel si da li spokojala? Postoji bolje? Ne. Neću oni da čuju. Ponovo bih isto i kumu. Nijednog trenutka. Ne, i kumu, i brata, i Mikija kao najboljeg prijatelja, mislim, i to je neverovatno. Znači, i sve ostale koji su, imamo još nekog kuma, znači, tako da, ako znači, niste spremni... Znači, kad je neka slava, onda zatvarate firmu. ja to tako gledam. Ako nisam spremna svojim najbližima da pružim ruku, i oni meni, pa... šta možda mi bude veći motiv, ja bar to tako, mislim, ja razumem da će neki ljudi reći da, profesionalizacija, zna se, ne znam, etape u biznisu i tako dalje, bit će to, sačekajte još malo, mi smo sad u nekoj go-go fazi, pa sačekajte još malo, vidjet ćete. Mislim, sve to razumem tu teoriju, razumem, ali mi jednostavno živimo to da, ko to kaže da mora baš da bude sve po PS-u, da sve mora bude... A kako izgleda kada se imate vjerojatno različite stavove po pitanju nekog pravca ili šta god, i kako izgleda kada postoje takve vrste? Imamo izuzetno različite stavove i izuzetno budu burne i energične razmene, i umemo i da izađemo i da tresnemo vrata, ali jednostavno to kad nekog voliš i kad je do nekog stalo i kad nam je taj zajednički cilj iznad da razmišljamo globalno, delujemo lokalno, odnosno da u našem okruženju pravimo uslove za nas i mlade ljude u našem okruženju bolje, onda to prođe pola sata, sat, neko vreme, nekad je dovoljna jedna čaša vina, zdravica, nema pojma, sve zavisi, i vratimo se nazad, krenemo iz početka, i stvarno poverenje koje x godina, mnogo dugo godina unazad imamo jedni u druge, je
i poštovanje je nešto što nas uvijek na kraju spoji i nađem. Nekad to bude u prioritet stavljena moja odluka ili moje mišljenje, nekad to bude njihovo. Jednostavno ne merimo po tome ili ne pravimo tu reciprocitet, jednostavno pričamo o tome, imamo teške trenutke, ali kad napravimo uspeh, to, znači, to zajedničko slavlje, te zajedničke pobede nemaju, nemaju cenu, nemaju meru. A je li nekad, i rekla si i sada isto, da građevinci ne gledaju da ne pričaju van posla o poslu, a imajući vidu da opet ste vi zajedno u biznis, pa koji god da je biznis, jel prenesete nekad na ono, ovaj porodični ručak i tako dalje, gde nisu ljudi koji su direktno u vašem? Prenosimo stalno i skoro je Miki dao, pre par meseci dao je čak i ovaj naziv tim trenucima kad to prenesemo u ovaj, kroz te zajedničke ručko večere, šta god, ovaj popijemo nešto, kaže, onda šefca krene poligraf. Jer tad smo ono, svi opušteni i tad i ono što nismo stigli ili nismo se setili u toku radnog dana, nedelje, kako god, onda se ovaj, iz opuštene forme vrati ono što je bilo nekome važno i onda krenemo u tu razmenu. Prenosimo. I ja stvarno nisam upoznala osobu koja je uspela da, ja sigurno nisam ta, koja je uspela da odvoji to. E, sad sam na poslu i pričamo o poslu i razmišljamo o poslu i ende, tu je kraj i sad sam zatvorila vrata i ne. Jednostavno, za to je život. To je jedna osoba i koja deli na različite strane, pruža na različite strane i to živimo sa tim fenomenalno, mislim, dobar je osjećaj, lep, meni bar prije. Htjela sam da te pitam, je li ima nekada nevezano za takvu vrstu odnosa sada, ali imajući vidio da si ti stalno nekako u poslu uključena, glavno, nekada ti to teško pada? Pa čak i da su najljepši mogući trenuci, naprosto si stalno baš glavom pa da, u tom. Pa da, desi se da budem umorna, što bi dušno rekao kao pa naspavaj se večeras i bit će sutra super. Desi se da dođem, da sam umorna, da dođem, ne znam, ujutru kad se kažem danas stvarno ne znam, mislim, jednostavno ne osjećam potrebu da sad dodatno radim na, ne znam, nekim mailovima, dopisima, ali sam podelila. I imala sam s kim da podelim to da mi danas nije, na primer, dobro ili da imam neku drugu obavezu, ne samo ja, nego i oni, i to je najlepši deo našeg tima. Ne moraš da planiraš da bi se odjavio jedan dan ili dva dana ako ti je potrebno da budeš sa porodicom, da ne znam, jer stvarno svi smo u različitom stepenu razvoja, ne znam, Vesna, deca sad odlaze na studije u inostranstvo i škole tamo. Ma, deca su ono, šesti razred sad kreće, ima to svoj neki razvojni ciklus, neko ima... Skoro da si mama tinejdžerki. Da. U stvari već to postane ranije, tako da... Dužno je klijenci sad kreće u školu. I onda, znači, imamo različite privatne, kako da kažem, paralelne živote koji su naravno važni i koji, za to sad ne možeš da isplaniraš da ćeš baš u petak da budeš slovo. Ne, danas mi je potrebno. E, pa dobro... Danas slobodno ti idi jer znaš da imaš nas 5, 6, 10 koliko god je vezano recimo za konkretan posao u timu, da te zamene i da si ti miran i da nemaš stresa i sad idem to da završavam, a nešto mi je ostalo i nema ko da me zameni na poslu. Eto, to je ta sloboda u organizaciji našeg vremena, poslovnog i privatnog, i mislim taj dobar, za mene zdrav miks. Jer za mene sve suprotno od toga, nemoj da misliš o poslu, nemoj da misliš o privatnom kad si na poslu, dodatno stavlja osobu koja stvarno ima, nekad čovjek i ne kaže, nije spreman da deli, ali jednostavno vidim po načinu ponašanja da se nešto uđuta, ali pitam, ako nije spreman da deli, ti jasno znaš da se još nešto izadešava i nećeš sad da vršiš pizza, ej, moraš da budeš tačan, precizan, fokusnat, mislim, samo praviš gore, samo odbijaš ljude od sebe i dodatno ih uvodiš u stres, a mislim da nam je toga svima preko glave, bar ono što ja mogu da primetim u okruženju, toga je previše.
Kako si, ti si u jednom trenutku i tako nešto si osetila na svojoj koži pokušaj balansa ili jeste bio balans između privatnog i poslovnog, u smislu da si ti nakon što si rodila bez nakinula rano se vratila na posao i tako dalje i vjerojatno da je bilo i trenutaka kada je to kao se nešto dešava dodatno u kući. Ti si tada bila zaposlena i kako je to izgledalo? Pa jednostavno njih dve su se rodile, ne znam, oktobra, 28. oktobra, ja sam u martu krenula, znači recimo da, da su imale puno 4 mjeseca. Prezimile ste i. Da, prezimile smo. Posle, da kažem, postupka van telesno oplodnje, hvala Bogu to je bilo sve iz prve, moja velika radost, ja ne znam da li postoje reči kojima bi mogla to da opišem, međutim, vi u kući dalje za naš život i rad, neophodno je da radimo oboje. Opet sam imala, da kažem, sestru koja je pre mene, ima dve devojčice, pa njeno iskustvo koje je radila do zadnjeg dana dok je mogla i bila sve vreme aktivna. Vesna koja je u Holandiji zvanično po zakonu ima 3 mjeseca, bira hoće li mjesec dana pred kraj zadnjih mjesec dana trudnoće i 2 mjeseca po rođenju ili malo drugačije da kombinuje. To je to. Tako da ja nisam o tome puno razmišljala, nije mi bilo lako u trenutku kad ja krećem na gradilište i znam da ih ostavljam na 2-3 dana, ali mi je bilo lepo zato što sam znala da su tu baka, deka, druga baka, sestra i stvarno sam prihvatala podršku svih i to naučila si da delegiraš. Tako je, pa ne samo da delegiram, nego stvarno je bilo ljudi koji su hteli da mi daju ruku i da mi daju podršku. Evo, ko što mi ti danas daješ podršku i daješ mi ruku i to je ono što je za mene, daj mi ruku, to znači danas si mi ti podrška, a ja ću možda za 2 sata biti podrška na sličan ili isti način nekom drugom. I to je, ja sam tu podršku stvarno svim srcem prihvatala jer sam bila spremna i da vratim, odnosno da dam, ne da vratim sad da bi ja to merila, nego uvek sam spremna i da dam što god ja mogu i ljudi iz mog okruženja također, tako smo se nekako ispojili. Eto, to je to, daj mi ruku, to mi je onako omiljena priča i sa bratancem Gavrilom koji je najmlađi i evo sad baš kad smo bili na moru učio da hoće da skoči prvi put sa nekog doka i tu su sad u vodi već skočili njegov tata, brat, njegov idol, sve sestre dole i tako i sad oni iz vode viču ajde Gio, ajde skoči, znači, to podrška, možeš ti to i kako god oni to viču i koliko god on njih voli, obožava, oni dalje stoji. Znači, ja se samo popela na dok, iako ja nisam skočila, ne znam ko zna koliko godina, samo sam pružila ruku. Jel hoćeš da mi daš ruku da skočimo zajedno? Mi smo za samo ovako onim okicama, da, mi smo za 3 sekunde bili u vodi, naravno posle to bio smeh na moj račun. Digla tetka, tala se da bi dete, ali to je suština, znači ja stvarno mislim da je to daj mi ruku, ta podrška i tad meni koja mi je bila stvarno potrebna. Nažalost, moji roditelji više nisu živi, ali ja to pamtim i pamtim kao idi slobodno, idi slobodno, mi smo tu da brinemo i tako je i danas i u firmi, tako je danas i u odnosu u porodici, ima ko da ti da ruku, ima ljudi i to je moja najveća sreća i to živim i to želim i da delim još više. Vi ste takođe sa njima kada su bile male dosta putovali, odnosno selili se, što je nekako sledeći nivo još veći taj moment prilagođavanja i slično. Kako je bilo tih dana biti Jelena, tih godina u stvari biti Jelena? Pa izazovno i interesantno, znači toliko promjena u kratkom periodu, pritom stvarno kad sam kretala u to opet je to bilo, ti ne znaš tačno koliko će da traje, ti odeš recimo i sklopi se neki ugovor da traje 6 mjeseci ili godinu dana, ti odeš, kreneš u to, umeđu vremenu se spremaju ponude za neke druga gradilišta, neke druge poslove,
može za čas da iskrsne da ostaneš tu, a možeš da, evo ko što nama desilo, da se posle vratimo, ne znam, odeš iz Beograda za Pirot, a u Nišu ti je, ne znam, lična karta i to, pa si malo ovde, malo onde. Najviše je bilo, kako da kažem to, organizacija oko toga gde ćemo da budemo smešteni, gde će djeca da idu u vrtić, jer su to kratki rokovi. U kratkom roku sve to treba da istražiš, da se pripremiš i da doneseš odluku. Međutim, jeste to možda za nekog čudno i to, međutim, to je, kako da kažem, ono brzo razmišljanje koje danas, ja mogu da kažem da su njih dve, recimo u mom slučaju, njih dve apsolutno samostalne, spremne da se same spakuju za 2 sata, da odu na svoj kamp, da odu na ne znam, trening, da odu na druženje, kako god, da budu samostalne, promene društvo, da gde god da su, da od njih zavisi kako će im okruženje biti, odnosno ako ideš sa dobrom namerom i nosiš u sebi, možda naučiš da gledaš lepo u ljudima koji su novi, koliko god da si ih sad upoznao jednog trenutka, će to lepo da napravi osjećaj da se znate 100 godina. Eto, tako da mislim da je to taj benefit tih preseljenja, promena školica i gradova mnogo veći od možda nekih izazova koje smo tada imali kad smo trebali da donosimo odluku. Mislim, ja stvarno mogu da kažem, bilo mi je teško, nije bilo sve lako. Stvarno nije bilo sve lako, ali je na kraju rezultat toliko lep da prosto, jednostavno, čini mi se kao da sam mi naučila um da delituje te neke možda ne baš tako lake trenutke. Ti si se takođe isto, sticam u okolnosti tvoje porodice, jeli, selila kada si bila devojčica. Jeste. I nekada roditelji, znajući, to nije lako, stalna promena sredine, okruženja i slično, i nekada se neki roditelji odlučuju na potpuno suprotno, da znajući šta su sve oni prošli, a ti si nekako se isto upustila u tako nešto zajedno sa svojim ćerkama, odnosno sa svojom porodicom. Pa verovatno. Jer prvi put kad je trebalo da se preselite, jesi razmišljala na taj način i šta ti je prolazilo kroz glavu u tom trenutku? Pa jeste. Sad to lekcija dobra. Pa jeste, ali recimo ta lekcija mi je bila, pa mi smo stvarno baš srećna porodica. Mislim, emocije koje pamtim u tom odnosu sa, i kad smo se mi selili i kad smo poznali neke nove ljude, to su bili trenuci sreće. Znači, sreo si nekog novog, čuo si nekom novom životu, naučio iz nekog novog iskustva, upoznao, ne znam, u jednom trenutku kad su mama i tata prešli za Aleksinac, otac je bio na Aleksinačkim rudnicima, znači od rudara, koji su imaju fenomenalne, sjajne priče, do, ne znam, profesora Lomonosova, koji su dolazili u, ne znam, postavke nekih industrijskih pogona i tako. Tako da, ta druženja, tu toplinu doma, razmenu mojih roditelja sa ljudima koji su nam došli i gosti, bilo da su porodica ili iz posla, nekako sam želela tu emociju da prenesem, nisam mogla copy-paste, niti je to moguće, ali verovala sam da i to što sa moje deca imaju prilike da sa mnom putuju, da ako sam na jednom gradilištu, da mogu makar za vikend da dođu, ne znam, da odu na bazen sa suprugom, znači ja sam na gradilištu, njih troje su na bazenu. Pa smo se jednom trenutku smijeli, obišli su sve bazene Srbije, od, ne znam, 11. aprila u Beogradu, pa dole do Pirota preko Jagodine, Sokobanje i tako dalje. Ali to ima svoju prednost, kako da kažem, u gepek, 2 kofera za vikend, mama je tu, pa ne znam, možda u ponedeljak neću da radim, pa ćemo onda biti kući. Ali oni su opet imali svoje iskustvo, svoju sreću, učili da plivaju, zezali se, ja sam mogla to da priuštim na taj način. I uglavnom, na kraju smo pričali o lepim, na kraju dana pričali o lepim stvarima. Da, meni je bilo vrućina ili hladno na gradilištu, nebitno, ali su one za to vreme sa tatom radile to i to i sad delimo to zajedno. Onda pričamo, ne znam, ujke, onda pričamo o firmi, tako da ta razmena različitih iskustava sa različitih mesta, sa različitim ljudima je, da kažem, ja verujem
najveće bogatstvo koje su meni, moji roditelji, meni, sestri i bratu, moji roditelji dali i podučili nas i ovaj, ja to sad nas možda na, ne na isti, ali na sličan način prenosim na, na našu decu. Kako ne balansiraš između toga, stano, ovaj, mislim da je balans nešto što te često pitam, ali vratit ću se sada na, na posao ponovo. Kako balansiraš između toga da ono što se sada dešava na poslu treba da bude dobro obavljeno i između toga da imaš dugoročnu viziju i da vučeš ka napred. Ovaj, da ne kažem da inovirate u okviru firme, jer to nije često ovaj, popularno. Pa balans je u stvari ta transformacija iz ja u mi. Znači, balans ne bi mogao da, da postoji, da, da je to ostalo ja pa ja, ili Vesna ja pa ja, ili Miki ja pa ja. Mislim, to, svaka forma ja pa ja, to je status quo, znači nema mrdanja. Onog trenutka kad smo to na ovakav ili onakav način krenuli da prebacujemo u prebacili u mi formu, znači šta mi možemo da uradimo, pa uključimo i ostale kolege, onda se nekako malo razjasnilo ko bi voleo da nastavi da radi, da, da mu bude onako repetitivno ono što radi, jer ima i takvih ljudi. I to je potpuno okej. I to je sasvim okej. A ko bi više voleo da, da malo izađe iz zone komfora pa da dobije neki novi zadatak, da u nekom roku nešto novo istraži, postigne i tako dalje. Ko od nas bi podržavao ovu ekipu, ovu? Trenutno sam ja, ovaj, kako da kažem, baš ovih dana spremamo neki mini pregled kako smo se tu malo ovaj podelili, šta smo krenuli to od novih stvari da istražujemo i da, da bismo mogli malo da izmerimo čemu sad neke stvari već i treba se da malo više fokusa, vremena i tako. Tako da balans je tim. Balans je tim i balans je ta transformacija iz ja u mi. Eto to je. I to je iz krutog u fleksibilno. Kad je ja, to je kod nas u građevini temelji. Kad su kruti, ne mogu da mrdaju, svaka promjena koja se desi, vetar, zemljica, šta god, urušava objekat, urušava sistem. Kad je temelj fleksibilan, objekat fleksibilan, dovoljno fleksibilan, da na velike utjecaje vetra, snega, šta god, zemljotresa, može da, da istrpi te deformacije i pomeranja, znači ta fleksibilnost daje balans i onda ljudi unutra, ok, osete malo, oseti se malo to pomeranje, ali dalje sedimo, stojimo, pričamo, radimo i tako dalje. Nismo se, ovaj, nismo kruti, nismo, viš, nismo u modu ja pa ja i nema pomeranja. Eto to. Iz prvog dela razgovora meni čini mi se nekako značajno, možda ti nisi gledala na taj način ili uopšte vi niste gledali na taj način i ne znam da li ste planski to uradili ili sad ćeš mi reći, što niste u razvoju biznisa tražili mentore koji su iz vaše struke. Da li je to bilo planski tako ili... Ne, nije bilo planski, bilo je... Jesam li u pravu pravo da je tako? Jesi, u pravu si. Tražili smo mentore koji su, da kažem, prošli put ispred nas, više od nas, imali svoje iskustvo, u drugim su industrijama. Ja sam ovaj... Ili vi naprosto niste imali adekvatne sagovornike u vašoj industriji, pa ste zato ili ste rešili kao, ha, mi hoćemo da uradimo nešto drugačije i da bismo to uradili, moramo da potražimo da. Druga iskustva. Mi hoćemo da uradimo nešto drugačije, nešto što su uradili ovaj, da kažem, u IT sektoru ljudi, nešto što su uradili ljudi u digitalnom marketingu. Znači, da iz, u našoj industriji iz niša možemo fleksibilno da mi pružamo uslugu dalje u, ovaj, da kažem, u svet, a da opet imamo da to što prođemo i naučimo možemo da delimo sa ljudima koji, mladim ljudima koji su željni da na takav način rade i razvijaju se i kojima je to privlačno. Mislim, kao i u svakom poslu, mi ne možemo da budemo idealni svima i ne treba to da, da se očekuje, ali ako možemo ovaj, nekom broju ljudi da budemo podrška i primjer da budu bolji od nas, da još više ovaj, uzleti, uznapreduju, tu smo. Tako da ja i kad sam da, jutros pošla na put, znači ja mislim da je ta transformacija, odnosno
prenos znanja. Vi sad, mi smo sad otišli, nešto smo uradili, ali smo tu u Nišu, razmišljamo globalno, delujemo lokalno. Znači, tu smo u Nišu i spremni smo da prenesemo tu transmisiju na neke druge ljudi. Mislim da je to važno, zato što jutros kad sam krenula, to sam htjela da kažem, podrška su i divni ljudi, ne znam, kao Jelena Đorđević, studio iz Niša ili Stevan Line, koji su meni takođe učinili ovo uživanje da dođem danas u Beograd i da budem tu, a i oni imaju neke svoje ljude u svojoj industriji, ne znam, 5, 10, da, o kojima misle, neguju ih i tako smo na lokalu još i dodatno jedni drugima podrška. Važno je da, po mom mišljenju, je stvarno važno da što više nas vrati to nazad, da prenese. Imamo neki motor, naučili smo nešto od tebe, od, eto, isto kao od koga god. Mislim da je naša obaveza da vratimo nazad, da to podelimo prvo sa našim ljudima, a onda i da probamo da stavimo, da kažemo, to je još na neki drugi način, da li je to platforma ili kako god, na raspolaganje, o tome razmišljamo, vidjet ćemo, još nismo spremni baš ono i tehnički i ovako za tu fazu, ali stvarno razmišljamo o tome kome još to možemo da i kako još da otvorimo i mi vrata i da u našoj industriji lakše i brže dođe do toga da je ispunjen i da radi ono što voli. Za ljudi koji nisu u toj sferi, objasni nam samo kako funkcioniš u stvari na svetsku nivou, u smislu da li ste vi jedni od malobrnih primjera u Srbiji ili na način na koji si ti sada opisala, sveukupno posluju firme koje su, pa recimo, u Evropi? Pa, ovu vrstu posla koju mi radimo... Ne bi to sam proizvod, nego postavka ljudi, toga da praktično su oni, odnosno da isporučuju na neko deseto tržište i slično. Puno je to zastupljeno. Mm-hmm. Znači, to je prosto potpuno novi svijet koji se otvorio, ja mislim, intenzivno ubrzao. Da kažem, on je postojao ranije, ali posle korone i baš onako, ja čak i mislim da je to jedna od najbrže rastućih industrija, taj transfer znanja u kontekstu ne samo edukacije, nego transfer znanja u kontekstu isporuke usluge koja je potrebna jednom delu sveta, a lako je izvesti sa drugog kraja sveta. Ubrzani prenos informacija, ono što se dešava sad, mi smo skloni tome da teško definišemo neke stvari. Mi sebi, na primjer, za uspeh stavimo milion stvari. Da bismo osetili i doživjeli uspeh, mi sebi stavimo na put milion stvari. Jel? Ili prevelike brojke, cifre, a u kratkim rokovima. A s druge strane, znači, i to je ono teško, neprijatelj, ja mislim da ne bi tako teško teške zadatke stavio. Često se to dešava. A u suštini, ono čega što nas plaši, izlazak iz zone komfora, to nam je, tu sebi definišemo vrlo lako. To svako pomeranje, svaki preki pogled ili, ne znam, poruka na Facebooku, Instagramu, u nekoj društvenoj mreži, to nam je već, to ne želim i to nas je već stopiralo. Onda nam ovo bude teško i tako ostanemo zamrznuti, a u svetu, bar ono što sam videla kroz ovi intenzivno treća godina intenzivnog rada sa stranim, da kažem, mentorima, to je apsolutno obrnut slučaj. Znači, lako definisati, svako za sebe naravno, da je svaki dan, svaki trenutak, svaki pomak uspeh, fokus na to i, da kažem, doslednost, a s druge strane otežati sebi samo ako ne znam šta se desi, mogu da osetim nesigurnost ili nemir ili da budem uznemiren. Znači, u tom obrnuto proporcionalno, znači od svega onog što smo do sada učeni, ne učeni, nego jednostavno kroz tradiciju navikli, eto, to je, ja po mom mišljenju, napravilo ogromnu razliku i izvoz i da kažem, razmena dobara, razmena usluga je olakšana
mnogo puta. Ono što je, ja mislim, još jedna od zabluda, to je, aha, sve se digitalizuje, automatizuje, roboti će nam uzeti poslove, čak je i urađeno istraživanje gde povećava se broj ljudi na svetu, potreba za gradnjom, potreba za hranom, potreba za uslugama raste. Znači, neće nam ništa uzeti, jednostavno će biti sve više usluge potrebno, samo malo drugačije postavljene i bit će puno posla, kako se sve ove stvari razvijaju. I radujem se tome, da. Interesantna mi je još jedna stvar i približavamo se kraju. Rekla si mi da si definisala promenu kao jednu od svojih glavnih vrednosti, odnosno praktično najveću, i redefinisala. Da. U kratkim crtama, mada smo dosta toga već sada pričali, pa sam ovo ostavila za kraj da zaokružimo, kako si to uspela, ako bi mogla u jednoj rečenici da sažmeš? Pa, tehnika je, inače to tehnika, naučila sam je na jednom od tih, da kažem, na univerzitetu Tony Robbinsa, reinženjering, meni odmah klik, reinženjering, super. Našli smo se. U suštini se svodi na to osnovna funkcija ljudskog mozga svakog na ovom svetu je da nas drži, očuva sigurnost, da nas drži u životu i dominantna mu je sigurnost. A oko nas se dešavaju stalne i sve brže promene. Njih je bilo, ja baš to i kažem, u koju god teoriju verovali nastanka ljudskog života na planeti, ljudi su uvek i po prirodi stvari težili da se menjaju, da budu fleksibilni, da se adaptiraju i da održe sebe na taj način u životu. Te promene su sada samo sve brže i to je nešto što se zove neizvesnost, brza promena i tako dalje. Kroz reinženjering, ako bi ja mom mozgu dala domaći zadatak da mu u stvari bude vrednost, top vrednost, brza promena, pa on će biti sretan jer ga ima svuda, svakog trenutka i svake sekunde. Mislim, ja sam sad uprostila skroz stvari, mislim, radi se na tome i može da se uradi, mogla sam da stavim koju god sam htela, meni je prijelo da umesto sigurnosti i stalnim traganjem za sigurnosti u svetu nesigurnosti, to sam sebi definisala kao ono, voziš kola i držiš i gas i kočnicu u isto vreme, samo unutrašnji konflikt i ništa drugo. Pa, ajde, probamo. Probala sam i super je. Radi jedan na jedan. Znači, fenomenalno, tako da s svim nesigurnostima, hvala što dolazite, snaći ćemo se, tako da i ja lično i da kažem, delim to naravno sa ljudima sa kojima sam u kontaktu i koje to interesuju da o tome čuju na još nešto. I za kraj, ko si u suštini ti? Pa, ima nas više. Sve uloge su mi sjajne i sretna sam zbog njih i uloga mame i tetke i ne znam, kolege, prijatelja, kume, kako god. Stvarno sam presretna sa svim tim ulogama. U suštini sam neko ko voli da da ruku i ko voli da primi ruku. I to je, to je moja poruka. Dajte ruku i sigurno će imati ko vama da pruži. Hvala ti na ovom razgovoru. Hvala i tebi, najlepše još jednom.